Ed jeste ljudi, dobrodošli u Minecraft, s vama je JoleFool i ljudi, danas igramo jednu jako zanimljivu parkour mapu. Ajde počnemo, okej. Ja mislim da vam nešto igla jako čudno. Ceo Minecraft je jako čudno trenutno. Jako lep, u stvari. Jako HD, jako ultra realistično, jako... What? Ovo nije Minecraft. Ovo ne možemo da bude Minecraft. Kako si ti Minecraft? Alo, cvet. Evo ti, kako si ti Minecraft? Kako si ti Minecraft, jeli bre? Od kada si ti u Minecraftu, jeli bre? E, ljudi, igramo trenutno na jako čudan Minecraft, tj. Ubacio sam texture pack, ne znam kako se zove iskreno. Ubacio sam shaders, izgleda jako lepo. Izgleda sve jako lepo. Imamo fokus. Ali fokus, gledajte, znači ovo se znaku ima nešto najjače što sam nikad vidio, gledajte ovo. Opa. Fokusite samo na znakone. Welcome, this is actually my first map. I'm exceptionally thankful that you downloaded it. What can I say, I hope you like it. You can play it with your friend or alone. I don't care. Kako izgleda lepo, vidite kako izgleda lepo. Vidite kako je sve lepo. Pa rekao kao ajde, pošto sam namestio, ajde kao da igram neku parkour mapu, što da ne. A ovo je neka parkour mapa koja je divna kako vidim. On ima cveće, ima svašta kao. Ovdje imamo neke pravila, te pravila sve već poštujem, tako da. Ajde vidimo kuda nas sve ovo vodi. Okej. Znači odavde se kreće mislim. Try to collect as much crystals as you can. Okej, kristali! Idemo po kristali, koliko je lepo, koliko je sve, vidite kako je sve lepo, ljudi, ja nema da verujem, koliko je ovo stvari prelepo. Ovo saksija ovde, prelepa saksija, kad ste vidjeli lepšu saksiju, ja nikad, iskreno skači. Samo jedini problem što ne mogu da razlikujem blokove, to je ovo je lijana nekako, ne znam kako, ali to je lijana. Još uvijek ima sve, ekstra HD, ekstra full. I ku... Au, e da imam i neki zvuk koji su čuni, ali ne vez, neko ostane to, ne vez. Ne smeta toliko. E da lik je rekao igram na normal. Ne znam zašto kad imam da padnem 100 puta, lajde. Hajde, zašto ne? Okej, skači vamo. Sad se popnemo skroz vamo. I bum. E, do ovdje sam bio sigurno, znači malo sam testirao mapu s ovim, da li sve igla lepo, da li sve kako treba. I za sad je sve kako treba. E sad trebamo dalje da tamo skočimo. Nadam se da će uspjeti, dobro, okej, to je bilo zeznuto, ali smo uspjeli. Sad na lijane, okej, nice, dobro, na sljedeće lijane, sve okej, sad ćemo odavde do vamo, lagano, mislim trebamo odavde na ovaj fence, ne, nisam skočio, ima checkpointova, mora da malo hrane, daj mi krompir. A kako se ovdje piše? Evo ga ovdje stvari. Dok se ja snađem ovdje stvari, gdje se piše? Da, okej. Potato. Low bag potato, evo jeste, evo krompiri, 64 krompira. Sad možda cepam, mora se jede krompiri. I mora stavljam svaki put na dan. Pošto ovako je bude jako katastrofa. Mnogo lepo kad je dan. Nisam vidio kako je kad je mrak. Ajde testirat ćemo samo da budu na neko malo lepše mjesto. Okej. Kuda ćemo? Vamonos! Noooo! Propo! To propo baš lepo, okej! Okej, ono je bolelo! Ovo je bolelo! Gde stigam još? E, ovdje, tačno ovdje. A vjerojatno treba možda odavde, bez saksije, saksija bi smetala. Ovo mora da uništim, jer smeta. Skači! Bum! E, tako bre! Evo ga! Jej! Evo ga, jip! Jump here! Jip! Šta piše ovdje kao? Well, I see you made it to the top of the tree. I guess it's time for the end of a map. Yeah, please pop up. Oh, I'm just kidding. Come on, as a reward. Shell, that's the best I can find. Wow, hvala ti. Hvala ti mnogo. Nisi morao uopšte. Okej, koliko izgleda sve lepo. Ne. Držim se. Ali ne vredi, ne mogu da se vratim, tako da, vraćam se jedan korak nazad. Bum, okej. Aj, moje noge, e da, tamo čim samo noć, da vidim. Kako izgleda, ne, to nisam ni pogledao.
Boom! Izgleda dosta mračno. Izgleda baš mračno, daj stavim još veću noć. 5000, to je 15000, boom! Uuuu, žiki, mnogo dobro, ali mora bude osvjetljenje. Osvjetljenje, uuuu. Uuuu, okej, ruka mi čurna. A ne, okej. Ima neki gliči, znači gliči moraju da budu, ali... Wow! Ovo nije ni blizu iskirice, jedan malo baguje trava ovako, ne dovoljno lepo, nije ovako, ali dobro. Ja mislim može to se popraviti, ne znam kako, a verovatno može. Wow, kako sve izgleda ekstra stvari, ja nego da verujem. Ok, time set. 5000, boom. Ok, možemo već da letimo, tako da, aj pičimo. Pičimo skroz vamo, stigli smo do vamo. E, tako. Uspjeći ovaj skok, uspjeći ovaj skok u kreativu. Jesu, ja nam neču, šta je ovo uopšte? Ne znam! Brate! A, okej, mogu sam na ovo, okej. Okej, nisam znao da sam mogu na ovo, okej, što piše ovdje kao? Don't die just before finishing like really. Okej. Okej, mogu skočim, čekaj, odavde! NOOOOO! Nas. Znaš što je sam spawn point? Stavit ću spawn point. Moram stavim spawn point ovdje. Čekaj. Pam, poim, bum, e tako, e sad je, sad možda radimo šta hoćemo. Skačej! E, uspili smo. Before you step, think how suspicious this looks. Teleported, what? What? A, evo ga drugi deo, okej. Wow, that house is large, inside of there are 6 hidden red stones. You should collect all of them, and a crystal, of course. Vidite kako ručka izgleda ekstra! Wow! You can place or break the redstone only if it's on puzzle. Znači, samo na ovom mogu da postavljam. Okej, znači, spojamo neku čudu treba da napravimo ovdje. Wow, kako ovo izgleda ekstra. It's so dirty in here, how did the previous owners of this house live? Warning, you can place or break a ladder only when it's on red wall and nowhere else. Okay. Broken stairs? Aha. Znači, sobljene stepenice. Nima možda nešto ođe. Nope, vrvatno nema. Vrvatno nema. Amo odavde. A nemo se popremu da se možda imao... Ne, ne možemo, ne možemo. Teo sam mislim, nisam da može odavde, ali ne, ne može. Okay, okay, ništa, onak idemo ovuda. Vjerovatno. Tražimo, au. Tražimo redstone, to je glavna stvar kako je bilo. Tražimo da sad redstone. Okej, opa, mhm. Okej, ovo su merdevine, samo mogu na crvenu vunu. Dobro. Okej, no! Propo. Da mogu da idemo odavde, da se samo... Radim spawn point su, sve ne vredim ni spawn point uradim što najgore. Hmm. Skači! Dobre, skači! No, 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 dobro. Okej, hop, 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 to je to. To je skill! Ne, nisam prošao, taj gamebot. Sad sam prošao. Ček, sad ću da rimao. Taj skok. Odavde! A, ovo će biti problem. Skači! Eto ga, okej. Jemo nalaz. Please! Dobre, dobre. Sad na ovo. To je to. To je to. Pa det, eno ga, znači, tamo, verovatno tamo treba se stavi ova. Ove merdevine. Okej, ovo, fali kilo merdevina, kako ja vidim. Jap, kilo, ja nisam našao nijedan redstone. Nijedan redstone nisam našao. Tako da, ja vidim da će ovdje biti jako kritično. Pa kako da uspijemo, stani. Ako ja blok ispod, to je mnogo nisko ovdje tamo deo, tako da verovatno ne mogu da skočim, ali odavde mogu. Odavde mogu! Skačemo odavde, please! To je to, to je dobro. Okej, skoči! Neko me je slagao. Neko me je lepo slagao. Čekaj, pa kako da uspijemo ovo? Ne, nije. Kako se uspjelo da sam uhvatio ovu mrežu? Lomi mrežu. Lomi mrežu. Sa lomi mrežu. Bum. Ajde, ovo su čestovi. Merdevine. I to kill merdevine. Jedan redstone.
Wow! Wow, jedan ceo redstone, svaka mi čast. Ne mogu da verem, okej, okej, verovatno će biti dovoljno da se postavi svuda ovde, okej. I smo dobili još jedan redstone, ovo redstone i kristal. Dobili smo taj jedan kristal, nice. Znači imamo dva redstone, još samo četiri. Još samo četiri, okej, okej, trebam i ovaj, moram stavim na... Peaceful, da mi vrati sve. Au, samo zbog toga sam i stavio peaceful. Vamo. Šta kažeš, evo ga, čovje se koriste, merdemine, bum, popremo se tu, chest, bum, još merdemina, okej, okej, verovatno će nam trebati. Okej, jedne merdemine tu, se popnemo ovde i ovde se popnemo vamo. Okej, mi se pentramo baš lepo ovde, kako sam ja primetio. Što je jako divno u stvari, skakući, skakući. Chest, jeste, jednako tamo u ćošku, hvataj. To je to, bum, treći redstone, fali još mnogo, još tri fala, samo sašao tri. Nemamo gde. Čist, redstone, to, četiri komada, još dva fale, samo dva, fail, još samo dva fale, ajde. Ajde, može mi to. Nije toliko teško, vamo je. Vamo, izlazi izgleda. Ovo kao pozad, ne, ovo je spreda, da, ovo je još uvijek spreda. Može ima ako idemo okolo, možda nađemo okolo neki deo. Aha. Aha, wow. Jeste, verovatno. Ne, jeste, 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 nisam bio ovde, nisam bio ovde, mhm. Kako sam pametan, u stvari. Verovatno je bio neki drugi način kako da upadnem u ovu sobu, ali sam ja uradio mnogo lakši način. Čist, čist. Redstone, pokupljen. Dobro, nice, nice. Okej, vamo. Ovo je samo verovatno terasica neka. Jeste, jeste, okej, okej. Gde može da bude posljednji redstone? Posljednji, znači ovo je bilo, vrat su bilo ovde, okej. Gde može biti posljednji redstone? Sam bio ovde. Nisam bio ovde, verovatno ovde. Ne, nije. I'm sorry, I forgot to remove the fence. Možda trebam idem vam onda. Ne bi mi on za džabe ostavio ovo pentra možda, nemam pojma. Ne znam ništa pričam, ne, verovatno nije ovde. Verovatno nije ovde, a! Ali ovo, ovo je ovde. Aha. Aha, ne mogu se popnemo ovdje još uvijek. That basement looks creepy, I don't want to go inside, let's go! Idemo! Wow, ovdje ima puno, znači vjerojatno je ona ovdje, okej, okej, ovdje imamo ogroman parkour, spreman sam za njega, up, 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 fail, fail, totalan fail, vum, vum, okej, vum, neeeee, ne kontam, sad ću nastim, ja ne kontam, šta se dešava, bum, bum, okej, ovo će biti potež, mogu odavde beš, jep, mogu odavde. Okej, ovo i ovo, ovo i ovo, ovo i ovo, uiii, šta? Ha, ima još, znam šta, neka ovo izlaz, ne. Sample tree jumps over here. Jej, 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 jej. BOOM! Posljednji redstone, to je to, well done, keep collecting them, to je to bre. Samo treba sad izađemo ovdje. Da izuzeo ga ovdje, lagano, to to. Mislim da je to to, mislim da smo uspili svih šest, ali tako? Šest je bilo, ja mislim, naravno sam da je šest samo. Evo ga ovdje početak, evo tamo gdje pada sunce. Tamo imamo vremena, postavimo sve. BOOM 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 BOOM. Oh yeah! Ima još! Wow, ovdje ima još mnogo. Ti kaže kao... Just a little more left, don't panic. Okej. Okej, idemo dalje onda, ajde. Ako kažeš malo, oću završim. Ne! E da, ovako je kad idem pod vodom. Neko je sve mutno. Stavit ću na dan ponovo, jer mora. Mora previše... E, vidite kako je lepo preko... I mislim, i sumrak je lep isto. Ali op, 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 op! Znao sam! Znao sam!
Ovo, koliko ovo čudno u stvari. Okej. Okej, gebon ulaz. Bum! Dobre, okej. Okej. Vamo! Mhm. Mhm. Skill, to zove skill ljudi upravo što sad bili gledali. Samo... Sir of skill! Okej. Okej. Sir i skill! Tako zove, sir i skill. Okej, Vamo! Dobre, sve je okej. Sve je okej, sad kuda nemam pojma, ali sve je okej. Auuu, gdje sad? Kuda sad? Ne, ja nemam pojma. Iskreno, nemam pojma. Te znamo da razlikujem toliko blokove ove, pa... Je malo kritično. Znači, mogu odavde do negde. Ne mogu nigde do nigde. Vamo do vamo. A posle ja skočim do vamo, ne mogu, to znam. Odavde do vamo isto, nema teorije da se skoči. Mislim, odavde do ovde, nema teorije, nema teorije. Okle se kreće ovo. A vjerojatno, ove će može. Ove će može se uspe, lagana. Okej, znači, vjerojatno odavde do vamo. I sad, spawn point ovde, hop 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 hop. To je to, jump down here. A, okej, wiiu, boom. Okej, sad se malo pentramo izgleda na ove delove. Šta, nego squid. Ojoj, kako izgleda squid, nemoj da verujem. Dobro, nisam uopšte gledao životinke kako izgleda i tako da bit će interesantno. Kako ja se popnem na ovaj deo fence-a? Sorry, ne treba mi, ne treba mi! Boom, stao sam na ovo. Dobro. Stao sam sad i na ovo, okej. Zašto? Nemamo puno mjesta da skačemo, ali sve je okej. Sve je okej! Dobro. Ja bi mogu skočiti svoj, ja bi mogu skočiti odavde u tamo. Vjerovatno bih, ali neće, ajde, idemo. Pravilno! Možda ne bi mi ni dao čak. Okej, vamo. Ajoj, okolni skok. Malo falilo. Oooo, kako to izgleda strašno nekako. Kako da sam stvarno skaku u vodu. Ajoj, to su pravu vodu nekako. Okej, daj ostavit ću kreativ za sad. Samo dok, to, dok ne uspem ovaj. I može još i sljedeći skok, jer ne znam... Okle ovo treba... Odavde? Odavde do tamo? Nema šanse, mislim... Ne može, mislim može čak i može, ali... Ovdje udara mi glava. Nema šanse. A kako? Kuda? Kuda? Idemo, kuda? Hop. Nemam pojma. Iskreno, nemam blage veze. A da sam išao odavde, ne možu, ja odavde da vam ne uskočim. Da, mora ovako, ne bi oni za džabe stavili ovo ovde. Ali ne mogu... Ovo je već, ja mislim da ovo je nemogući skok, tako da... Mislim, možda je moguće, ali jako teško. Jako teško, tako da idemo odavde, sad ću dogaditi samo creatives. Bum! Dobro. Hop hop hop, dobre, sve okej. Ne znam koliko još uvijek ovo traje, ali traje dugi parkour. Kako ja vidim, baš se dugo. No, okej. Sve u redu, nema problema, bez sekira. Mogu skaču, mogu, sve okej. Skači! Koliko se više penjem ovdje? Nije ovo Everest, šta god daje. Everest, plina Everest. Hop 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 hop, noop! Uje, kako izgleda strašno stvari kad skačemo tako. Ali ne znam ni gdje smo stigli. Ne, vamo, jeste vame. Hopa, okej. Držit ću sad creative do kraja. Okej, tuda, ovuda i tu. Dobro, mislim da ovdje ne mogu nigde, ali mislim da treba vamo stvari. Jop. Hop. Okej, ooo, brate, ovaj skok je katastrofa, uspio sam hladno, lol, flick, okej, gledat ću kreativ, flick the lever, don't be scared, boom, it's so hot here, but I'm glad you're here, don't even try anymore, you can't do those jumps. Ima još? Wow, kako izgleda cool! Ok, lava izgleda malo animirana, kao previše deči i sve to, ali je
Cool, kako sija. Wow, ove boje su odlične. Kako izgleda cool. Od kad je Minecraft postao oko cool. Aj, dobro što imam ove nove kompjutere, te što mogu da podrže ovo. I to bez brige u mnogo FPS-a, nisam u 600, mnogo više FPS-a. Oh, okej. Okay. Opa. Opa. Okej. Okay. Skakući. Skakući. Op, op, op. I, evo ga, bim. To, to, ima, what? Koliko ima ovoga, koliko još traje ova mapa? Lik se pomučio maksimum, ovo mu je njegova prva mapa. Ovo mu je prva mapa, ljudi, ova mapa je odlična. Ova mapa je baš odlična, čakaj, a, critical hits. Sve je okej, okay. Sve je okej, okay. Ne volim taj zvuk, mnogo čudan zvuk pravio. Ovi texture pack, tako je, da. Vola bi da ga ugasim. Da kažem kako. That's definitely a hard job. Good luck! Skoči, ubrat, iz prve tvoj hard jump sam uspeo, tako da. Svaka mi čast. Verovatno sam i ovo sam pao, naravno. Verovatno sam bio propustio one delove. Skači, ne, bre. One, ove dijamante, kristale, šta god da su. Negde, ne znam gde, ali verovatno jesam. Okej. Sve je okej, sve je okej. Sad, vamo. Verovatno vamo, jep, jest. Hop, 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 no! Posljednji skok sam fail. Ja vam verujem. Posljednji skok fail, ali sve je okej, sve je okej. Ovo je verovatno kraj, jer nema više gore svi da vidim da je staklo. Neka mini kućica, nice. Ali odakle počinjemo? Odakle se ovo kreće? Če kaže ovdje kao? Nikola's tiny house. Niksina mala kuća. Evo je Niksina kuća. Wow, vidi kako je slatka i mala. Wow, okej. Nema ništa u Niksinoj maloj kući, dobro. Gdje je parkour, odakle kreće? Vidim svugde pomalo parkura. Ne znam ja okle se kreće ovo čudo. Vjerovatno odavde, nije. Okle se krećeš, bre. Time set, 5000, boom. Boom, koja je razlika? Koja je razlika, ja ne mogu da verim. Ja ne mogu da verim. Wow. Moj odgovor je samo wow, ovo je baš dug klip, ali ne vezi. Što da ne, nisam danas snimio neki baš uliko dug klip. Izbavit ću ga cijelo bez, nema sečanja ovdje, nema. Mislim, možda malo nešto. Ajaj, kuda? Ne znam gdje se počinje ovo. Okle počinjemo. Znači, u kućici nije. Ovdje nije. U kućici nije, ovdje nije. Nemam pojma. Baš nemam pojma. Ne znam. Moj odgovor, jednostavan odgovor. A, evo ga odavde. Vjerovatno. Ali jeste? Mislim da jeste, skači! Okej. Jeste, odavde se kreće. Odavde se kreće, whip! Vjerovatno tamo onda. Hop, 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 hop! Izgledalo je ko da sam iz prve uspeo. Ali ne, nisam. Sve ne, trebamo da se skače. Hop, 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 hop. Ja mislim da treba se skoči ovdje, iskreno. Aha, a ovdje treba se skoči. Dobro, nisam video. To je vidio sam bio nešto, za rekao kao aj, ne treba to, verovatno ovdje levo, ali gleda ni. Dobro, skači. Sad ovo. I sad verovatno skačemo, sad ne da skačemo vamo u vamo. Znači što trebamo vamo. Ima neko realnije da trebamo vamo. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hup, hup, hup. Okej. Ovo će mi sad malo teže. Skači! To je, dobre. Težina nije ništa za mene. Težina je laka stvar. Uve, to je mislim. Jel to? Jel ovo kraj? Kaže, thank you so much for playing. Hope you had fun while playing. To je to. Uspjeli smo. Odlična mapa. Oduševio sam se, mnogo lepo izgleda. Okej, ljudi, nadam se da vam se lijep epizoda, ostavite like i ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!